Žarko, sine, ustaj, zakasnit ćeš u školu. Doći ću ti u snovima, kad noć probuta dan. Baš ću kao kaplja rose, nježno na tvoj dlan. Doći ću ti u snovima, da ti ukradem poljubce. Neka vrijeme samo leti, još uvijek volim te. Onda jutro je, tiho budiš se, pogledaš čovjeka što spava kraj tebe. Onda zaplačeš, jer to nisam ja, koga si voljela. Prekasno jedina, ali ne plači. Čekaj do večeri, kad zvijezde na nebu zasjaju, ćemo se ljubiti. Žare, ajde požuri, zakasnit ćemo u školu. Gdje si, Petre? Evo, što kasniš tu? Ja sam spala, mama me tek sad probudila. Dobro, idemo. Što se govorio kada te zaboravim? Kako da mu priđem? Šta da mu kažem? Ma priđi mu slobodno. Možda ipak bolje posle škole. Glupo mi, neću da mu kažem. Na nju da obrati pažnju. Na znog zna da obrati pažnju. Na štreberku jedno napala, mislim. Ona ne uči za nju, nego uči za njega, samo da mu se svidamo. Sad će naša Nikolata da krene da odgovara hemiju, onda će da nas naš škola. Baš sam kupio ovaj ranac, novi zvetin. 2.500 sam ga platio u džak. Novo. Ne otvarajte ima. Samo ti fali još baklje da nabaviš i... Da idem na utakmicu. Napravit ću i ja. Ma fali mi još šalite, ne mogu nigdje da je nađem. Čuo sam da može i fosfor. Nemamo fosfor. Pa možda ga uzmemo u kabinetu. Možemo, a kako da uđemo? Možemo večeras. Ostavit ćemo otišćenut prozor od kabineta. A šta ako vide da ga nema? A? Ma neće ni da primete. Dolaziš večeras u posao, mosim se slobodno. Pa ću da se skradim iz kuće, valjda mama neće mi vidjeti. Evo si blizu tu. Kroz prozor će preskočiti. Vidi preko ograde. Preskoči. Doći preko ograde će da dođe malo. Neće niko, će se skradim. Mi ćemo biti onda kod ovog. Mi dolazimo ovdje. Oni mi se smeju. Baš te briga, neka se smeju. Kad nađe, sačeka ga sama.
Ja i Melana ćemo da se sklanemo u stranu. Dobro, ja ću da budem sama. Ne trebaš mi. Ulazimo unutra, Ti čekaj, uzimamo... stražu. Slušaj. Uzimamo šta mi treba, idemo kući i slušaj, nekom da se Neću nikom. Nikom ne govori. Nikom. Hajde probamo ono. Ovako na prozor, nizak je prozor. Štreberka jedna neverovatna, odvratna. Tako sam sigurna. Da ću mu ga sad. Vidi, gleda u nas. Da li da pređem sad da mu ga dam? Ne, to je brzo. Dajmo ga posle škole. Posle škole, da. Juj, možda ipak bolje posle škole. Ajde! Ajde brzo! Zasovi! Ajde! Unutra! Svi! I vi tamo! Dođite! Voze kako deca! Ajde brze! Petre, sačekaj me posle škole. Imamo ti dan nešto. O, Petre! Ajmo čas, ajmo. Ko je redar? Ja, profesorica. Ko je odsutan? Anđela Dimitrijević i Marko Simić. Hvala sedi. Žarko, Petre, kako je to ponašanje? Šta to šapućete? Pa, nasljednica je Petar mi je pričao kako je Nikoleta danas baš slatka. Šta je? Dobro, ostavite priču za školski odmor. Djeco, danas ćemo raditi lekciju o fosforu. Zapišite naslov, pišite sljedeće. Bijeli fosfor je molekul sa 4 atoma, vezanih u 6 jednostrukih pp-deca. Stani! Djevojčice! Hemijska oznaka za fosfor je P4. Djeco, sad ću ja vam pokažem kako izgleda fosfor. Bijeli fosfor je transparentni vošteni materijal koji brzo požuti kada je izložen svetlosti. Fosfor je samo zapaljen nakon kontakta sa vazduhom. Fosfor ukrademo za bakle. Pa, možemo ovako, mi šta ćemo da gore crveno? Pa može, ali nije baš. Što nije? Imam ovo. Petre, jesi li čuo da ponovo radi bioskop? Ne, nisam. Radi. Baš bi volila da pogledam film na velikom planu. A izađe večeras da idemo u bioskop? Pa, ne znam, imam neka posla večeras. A koliko sati je film? Raspitat ću se, mislim da je od 6. Pustit ću te SMS. Doći ćemo ja i Melana. Važi, nađemo se ispred bioskopa. Nikoleta, što te nema na fejsu? Ma ne radi mi tastatura. Pa što ne nabaviš novu? Ma ima već 2 neispravne, ne znam kako da kažem iz ovu jednu.
Ne smijem da ti ni da kažem. Dobar dan, Eco. Dobar dan. Da li je neko odsutan? Ne, svi su prisutni nastavniče. Decu, učite u programu Google SketchUp. Da uključimo Google Catch. Žarko i Marko, rekao sam da se uključi Google SketchUp. Ej, sad će on stigne. Ovo ja sam. Da sad, sad će on Sad će on najđi. Ajde. Šta si vam za ovim daš? Ko? Malena, evo me, Malena. To je potica moja. Stvarno, ostavi neki za Petra. Kad se dođe, šta misliš? Na doći će, vidiš. Ma ne znam. Nekako je sam s petlom i nesigurno. Kasnimo. Idemo, kasnimo. Ko te čuva, otkad bol smo načeli, otkad nise vodim oko ničiji, ko te voli, ludo najluđe kao ja. Kada tuga kao magla napada, kad se spusti zadnja reč ko opklada, ko te voli, ludo najluđe kao ja. Kao ja. Podigni glavu, navikli smo mi na sve, kad srce se razbije, da uvek novo se nađe zalek i ne pitaj šta radim kad svane noć. Opa, šta rade dve mlade dame? Idemo li u bioskop? Ma ne radim grejanje. Sve projekcije su otkazane. Baš mi krivo. Ma srediće. Piše da im je kino aparatura neispravna. Ko zna kada će to da sredi. Baš bez veze. Tako mi se išlo. Ma ajde bre, ne tuguj. Beograd ima preko 20 bioskopa i nijedan ne radi, a ti kukaš za ovaj naš jedan. Ne radi. Baš nijedan da ne radi. Ne radi, majke mi, ja gledam na YouTube. Lažem te, radi jedan. Ne znam kako se ono zvaše, Zvezdica, tako neko. Klinci provalili unutra, zauzeo bioskop, puštaju filmove, ne izlaze iz njega već nedelju dana. Super. Ali mi ovaj naš. Ma beži bre, hoće nas curkinu. Jeste li možda vidjeli Petra? Nismo, šta? Ma ništa. Ako ga vidite, recite mu da ga čekam. A gde ga čekate? Znam gdje, samo mu tako recite. Ćao. Ćao. I baš neću da mu kažem. Ovdje ćemo da ga sačekamo. Čudo da ga nema još. Treba je već da stigne. Ma ne brini, stići će. Eno ga Petar. Ej, ćao. Ćao. Jeste li vidjeli koji film igra? Ma ne radi bioskop, ne radim grejanje.
Pa šta ćete sad? Idemo na kolače, hoćeš s nama? Ajde s nama na kolače. Ajde Petre, ajde! Petre, idu s nama na kolače. Ajde Petre, kasnimo! Ma nešto me boli zub. Ma hajde Petre, imaš najzdravije zube u razredu. Nemoj ljuda mi se fodraš, hajde s nama na kolače. Petre, ajde Petre! Petre, ajde kasnimo! Ajde, sutra ćemo. Gdje si do sad čovjek?
Moram da kažemo nastavnik. Šta ćemo sad? Sad čekat ćemo nastavnika da doći. Daši. Dobar dan, deco. Dobar dan, nastavnik. Nastavniče, imam da prijavim nešto. Što? Vidite, nedostaje mi miši tastatura, još si bili tu. Kada ste primetili da nedostaje miši tastatura? Jutros kada smo došli u školu, to juče je sve to bilo. Deco, da li znate gde su miši tastatura sa prvog radnog mesta? Ne znamo nastavniče. Violeta, idi javni nestanak miši i tastature kod direktorke. Dobro, nastavniče. Slobodno. Dobar dan, direktorka. Dobar dan, Violeta, reci. Poslao me nastavnik iz informatike da prijavim da su nestali miši tastatura iz kabineta za informatiku. A kad ste to primetili? Jutros kada smo došli na čas. Hvala, Violeta, vrati se na čas. Nataša, hajde ustani i donesi nam posao, danas ćemo raditi laboratorijsku vežbu. Nastavnice, pa fosfora nema. Gde se, bre? Dobra. Sedi ti tu. Dobar dan, Jaco. Šta ti je to, Jaco? Srce, hoće nam poknu. A da ste ga našli? U hemijskom kabinetu. To je verovatno izgubio neko od učenika. Ne znam, možda. Kad si to našao? Sinoć. Kako sinoć? Kada sam jutro stisio u hemijski kabinet, zaboravio sam moj telefon. Sinoć sam se vratio da ga uzmem i pronašao ovo. Mogu li ja to da uzmem? Da, izvolite. Hvala. Dobar dan, djeca. Sjedite, djeca. Deco, iz informatičkog kabineta nedostaju miši tastatura. Šta znate vi o tome? Direktorka, meni je iz kabineta nestala bočica sa fosforom. Kada ste primetili da ga nema? Danas kad sam došla na čas. Dobro. Da li znate čiji je ovo? Dakle? Zna se čije je. A čije je? A Nikoletina. Da li je to istina, Nikoleta? Posle ovog časa sa razredom stupnemo u kancelariju. Dobro. Danas ćemo sve to rešiti. Dobar dan, direktorka. Dobar dan, direktorka. Dobar dan. Direktorka, rekli ste sjajno povodom onog događaja od jutros. Sedite, koleginice. Dobro, Nikoleta, reci mi, je li ovo tvoje? Moja direktorka. Ovo je nađeno u hemijskom kabinetu sinoć. Odakle si stvorila tamo? Jesi li ti bila sinoć u hemijskom kabinetu? Nisam direktorka.
Pa ako nisi bila, kako je ovo moglo da se stvori tamo, a kažeš da je tvoje? Nikoleta, slobodna si, rešit ćemo to. Dođi, uzmi ovo što je tvoje i idi na čas. Doviđenja, direktorka. Doviđenja, Nikoleta. Nikoleta. Slobodno. Djeco, ustanite da pročitam naredbu. Učenici Marko Simić, Petar Milošević i Žarko Paligović kažnjavaju se ukorom razrednog starešine i smanjenjem ocene izlaganja zbog neprimerenog ponašanja. Kao olakšavajuća okolnost prihvata im se to što su priznali krivicu. Nadam se da se ovakve stvari više neće ponoviti.